I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Vičevra. I odlučio sam da napravim video ili serijal Minecraft Survival, preživljavanja. Samo da vidim, čini mi se da sam na nekom ostrovu. Pa hajde, možemo i ovdje već da krenemo kad smo tu, da pokupimo drva i da napravimo stone pickaxe i tako dalje. Jeste da je malo čudno da svake 2 godine pravim video, ali mislim, nije baš da ima veze. Ali smislio sam se da ja mislim da ću u ovom videu, da je to pametnije, da napravim makar kuću i da dobijem iron. Tako da, ja mislim da će to biti jedan dobar cilj za prvi video. Samo da napravim, mislim da će nam ovako trebati 8 sticks. Potrošit ću, ajde, samo ovaj da napravim pickaxe. Evo ga, već kreće mrak, tako da morat ću da nađem ovce da napravim krevet. Hajde da ih nađemo. Samo da vidim, šta je to bilo? Ne, ono je kokoška. Sad ćemo da vidimo. Možda ako odem na drugi deo, onaj kanal. Pojma, nije mi baš jasno mnogo gdje mogu da nađem ovcu. Pošto ako ne nađem, ne baš da imam puno... čekaj, ovo... Dobro, to je čudno. Da, zombi, najveći problem. Samo da vidim gdje je ovca neka, to mi je najbitnije, to mi treba najviše. Ne, nije ovdje negdje. Eno, je li ono ovca? Ne, to je drvo. Okej. Dobro. Ništa, onda ćemo da idemo da kopamo, da nađemo kamenje i sve to. Krenut ćemo, evo, odavde, da ne idem previše daleko za svaki slučaj. Evo ga. Mislim da 14 će mi trebati da bi mogao da napravim furnace i pickaxe. I možda u nekom slučaju ovaj sekiro. Evo ga. Samo trenutak. 18 isto dovoljno. Da vidim da li se vidi mjesec, ne vidi se. Pošto kad dođe u sredinu, onda znači da će dan moći ubrzo da se završi. Ok, ja mislim da idemo na onaj tamo deo. Na ono tamo ostrova, u stvari. Zato što mislim da ima nešto, možda neka bolja šansa da se nađe u pesku iron kad odem na dole. Možda tamo. Da plivam. Sve ne znam, da li bi mogao... još malo na gore... to. Ne. Evo ga. Znači moram da gledam na gore da bi mogao da dišem dok plivam. Kao u kravu. Ok, mislim da... Da, a u svakom slučaju kad bude dan, otići ćemo u onom tamo pravcu da nađemo village. Jer će nam trebati resursi odande. Ne mogu da se to popne. Evo ga, idemo. Da, ovdje ima negdje village. Sad ćemo da vidimo gdje je. Samo da me ne ubiju ovi. Trebalo bi da bude negdje u blizini. Tako da bih otišao tamo.
čudno. Šta tu uništava travu? Nemam pojma. Ok, idemo mi gore. Ne, au. Samo da mi ne dođe creeper i sve će biti u redu. Ajde, umri da mi ubiješ. I zombi, ajoj. Zombi su veći problem. I no kako imam samo 2 srca. A bilo bi šteta da izgubim sve. Ajoj. Pa gdje je selo? Ima zombi villagera. Gdje bi onda mogo da bude? Ništa. Ne vredi da čekam dan. Uskoro će za nekih 2. Sad želim, ako nađem selo, onda je super, ako ne, svakako ću morati da tražim ovce. I da me ne ubije nešto. Otići ćemo gore. Samo da ne umrem. Ajoj. To bi bilo loše. Ne. Ajoj. Ne, nemojte mene, nemojte mene. Ne mene, sad sam ovdje dospeo. Ovo je dug put. Samo da ne padnem i bit će sve u redu. Parkour, to je najbitnije. A ne, i creeper sad isto. Ok, evo ga ovako. Uspešno. Izbjegao sam ih. Ne. Ok. Nadam se da se nije puno zabagovalo snimanje. Evo ga. O, kakva pećina. Nevjerovatno. Čekat ćemo dalje. Ne mogu da verujem da nisu... Ona dvojica me prate odande sa početka. Stvarno ne odustaju ti zombiji. Ok, ajde se popnemo. Ne. Odleteo je. Ok. Ne mogu da trčim. To će mi pravi probleme. Ne bi trebalo da padnem. Ok. Ovo ne ide ni malo dobro. Ne vidim... samo da mi ne vidi skeleton. Nego... Da, čini mi se da nema ništa u pećini. Tako da... Sad smo da napadnem, ajoj. Ne! Ok. Ja ću da ostanem ovdje na kratko. Za svaki slučaj, dok ne dođe... Evo ga, jutro. Tako i treba. Ajde. Sad ću da napravim... jedan stone pickaxe, jedno sekiru i furnace. Eto ga. Mislim da će mi to biti dovoljno za sad. Samo da uzem, treba će mi te stvari. Tako, sad mogu da se branim više manje protiv zombija. Da li mogu da se popnem tu? Ne. Ajoj. Dobro. Treba će mi ovo da bi mogu da se popnem na vrh. I nadam se
se da tamo ima ovaca ili svinje da dobijem hrane. Šta je to? Ok. Evo ga. Evo, to. Taman. Tako. I sad, da se nadam da dobijemo ovdje prijatelja. Hoće biti dovoljan jedan. Šta, oni ne jedu ovo? Čudno, znači možda samo se koskam da se prijatelje. Pa, pokušat ću da nađem koske i onda da se s prijateljima. Gdje je ta druga krava? Evo je. Bye bye. Eto ga. Što se ne healam? Čudno. Pa nemam koski. Zar ne? Nemam. Sad ću da nađem negdje. Mora da ima ovdje negdje pećina. Ili nešto tako. Sad ćemo mi da vidimo. Neću da odustanem. Moramo da imamo makar jednog ljubimca, psa ili mačku. I onda da vi u komentarima naravno kažete kako će da se nazove. Samo da vidim. Kako čudno. Nisam stavio neki u settingsu da bude neki neobičan biom. Stavio sam da bude običan svijet. Što mi sad daje ovakve planine i sve to. Ajoj, močvara isto. Da li ima ovca? Nema, ima kokoška i svinja. Evo ga. Da, sam da im da li ima skeleton. Pa možda i njega. Nemo da bežiš, čekaj. Moram, šta ću. Predaleko sam. Valjda sam zapamtio gdje se nalazi, pa ako nađem koske, bit će super. Da napravim čamac, pa onda da otputujemo u močvaru nadajući da naiđemo na nešto. Idemo. Ja se nadam da nije više ovako puno planina tamo. Vidite kako čudne planine. Čudesno. Ok. Ne. Što nisam varao? Da sam stavio neki seed, mogao bi da sebi skratim muke. Ali ništa. Eno ga, šta je ono? Ono je pustinja. Ne, snijeg. Tu. Ako tu nema nikakvih ovih sela, morat ću onda da pauziram video, pošto prosto šta ću, nemam nešto da vidim. Ajmo, moramo da nađemo selo, da napravimo naš dom od toga. Eno ih zečevi i medved. Nećemo da ih diramo. Valjda, nadam se da je pravo. Pošto ako nema ničega, a ovdje nema drveća, nema ih puno makar, onda kako ću da napravim kuću ili da nađem selo. Ne, šta? Ono iglo. Idemo da vidimo. Pošto neka igla mogu da imaju stvari u njima, a to bi bilo vrlo korisno. A možda je i blizu neko selo. Ja se nadam, ali liči kao da nije. Sad svakako ćemo da provjerimo iglo. Možda ćemo i to da stavimo kao našu kuću.
gdje unutra. Jeste to. Okej. A, što sam bez veze uništio ovaj deo kuće, nema veze. Pa super je kuća. Ovo će da nam bude dom. A, imao je ulaz tamo. A, bez veze. Nema veze. Da se samo ne naljuti Medo. Ok, naljutili su se. Ok. Da, sigurno su se naljutili. Ono je... idemo i onda tamo pravo. Uzmemo loot i vratimo se. Samo da me ne pojede Meda nekakav. Ok, idemo tamo. Ovo je onaj Ruined Ender Portal. A možda ću da nađem neko selo u blizini. Za sad će nam iglo biti dom. Da, to je zanimljivo. Svakako. Možda ću da napravim i rudnik. Odmah pored njega. Eno ga creeper. Uf. Ne, nije creeper. Trava. Nema veze. Samo odjednom nestane. Trebam da jedem. Evo ga. Ajmo. Da vidimo šta danas ima svijet za nas. Uopa. Ok. Chest. Vrlo dobre stvari. I gold napad. Samo da se ne naljuti pčela. Evo ga. I chest. Ovo nije baš da mogu da popravim, ali popet ću si gore da uzmem zlato. Tako. Ili možda samo sa ovim pikeksom od irona može da se uzme zlato. Ma daj. Nema veze. Vredilo je probati. Samo da stavim kacigu. Kako sam dobar. Ok. Možda i nećemo morati da se vratimo u iglu ako idem tamo pravo. Nadam se da ću naći village. Bolje onda da poželim. Nisam našao nijedan skeleton. Nema veze. Imat ćemo još pokušaja. Sad ćemo da vidimo. To je to od ubijanja ovaca i svega drugog. Dok ne postanem još gladan. Neko selo. Ništa od toga, nema nikakvog sela. Na kraju ću morati da presečem sve i joj. Ovo moramo da istražimo. Samo da dobro pojedem. Da napravim torč. Krenemo na putovanje. Jel može sa flintom? Nemam pojma, jel može? Ne može. Ok, ništa onda od toga. Morat ćemo u mraku. Gdje da krenem? Idem prvo po iron. Ako uspijem da dođem do njega. Šta radim s ovim raw iron? Što onda ga ispečem? Ja mislim da bi to bilo logično. A ako ne, imam internet i uputstvo svuda. Tako da... idemo tamo u onaj deo pećine. Ili... nema šanse da spotnem natrag. Ok, idemo tamo. Ajoj. Gde sam ja ušao? Idem pravo.
Ništa. Više mali. Nope. Neću ja preživjeti. Kako ću da se izbavim iz ovoga? Okej, valjda ne mogu da me dohvati. Ne mogu. Dobro je. Ne, beži. Ne! Bestera. Ok, mislim da znam da jesam, tako da... Molim. Kako to? Spavao sam u krevetu. Stavio mi se spawn point. Evo. Ajoj. Ajoj. Kako ću sad da se vratim? Šta je ono tamo na vrhu, čovječe? Joj. Ne, ovo je previše. Znate šta? Ovo je u stvari savršen del. Da kažem, vidimo se u sljedećoj epizodi Minecraft Survivala. Bye bye.